ljudi, što ima, ja sam Nora Zelić i evo, danas ćemo malo igrati Happy Wheels. Počnimo. Igrat ćemo Bros Levels. Prvi nam je, ajmo prati ovaj, Pogo Impossible. Dakle, igramo sa Pogo. I sada vidimo kakav je to Pogo Impossible. I da, molim vas da lajkujete ovaj video i ostale video, da se preplatite na moj kanal, dođemo do 500 lajkova i do 100 subscribera, nakon toga se ide na 1000 i još mi u komentarima možete pisat koje još igrice želite da igram. Ovo je Happy Wheels, ovo nam je druga igrica od Panadelje, još smo prije igrali razne igrice, ali ovo nam je druga, kak smo od nove počeli. Prva nam je bila Rider i to se jako puno njih svidjelo, pa sam i dalje odlučio nastaviti igrati gameplayeve. Ima pravo ovaj Impossible Pogov. Ne možemo. Znate šta? Mi ćemo igrati jedan moj omiljeni server, a to je ovaj. Mi ćemo samo pisati prvo. Sword. Dakle, igramo Sword Row i krećemo. Evo, tu je, javi se. Malo oponašam Serbijan, ali dobro. Evo, jedan mrtav. Dobro. I drugi mrtav i treći mrtav. Znači, četvrti. Kak smo? Jeste vidjeli te? Jeste, sad ćemo nekako morati za tog zadnjeg. Evo ti ga na... Ovo je samo prošlo kroz njega. Idemo dalje. Another sword throw. Ovo je neki Star Wars. A ovo je nače. Znači biti, ako bacimo to na bombu, nećemo moći. Imamo dosta ovih mačeva. Evo, puko nam je Fun Trilogy i sad ćemo killat ovo. Šta je to bilo? Ošao u raj. Aha. Ok, ja sad uopće nisam trebao ubijat ove ostale likove. Kao što ste mogli vidjeti, ali mi ćemo dalje killat ove. I nja. Ovu curicu ćemo... Evo ti na... Ču vam mala sama past, neće. Pum! Evo ti na, curice. Još samo onaj! Ne! Idemo ponovno. Ajmo mi ponovno. Ovo je bolilo. Dobro, ništa, ajmo mi nešto drugo. Imaš Sword Troll City. Ovo je nešto novo. Neki Evil Twin. Evo ti na Evil Twin. Sad je to baba ova sad. Brvi tu crkla. Izgleda sam ja crkom. Dobro, ajmo mi, evo, natrag, ponovit ćemo ovo. Da, nabio sam ti to, evo šta već sam. Ja sam ovak ba, eto ti. Ovo su ko neka 2 kila, ali našeg brata nismo kila, ali evo upravo sad jesmo. Old man, kaže old man. I dobio besplatne swordove. A, sad sam ih sve killao. Super. Sword throw part 3. Malo se previše deru. Da, malo se previše deru. Ovo lik je sad ubio sebe. I babu. Sad imam vremena da pobijem ženu ili ću ja sad popit sebe. Neću. Sam ja to sad rekao popit. Odbilo. Oho. Dobio sam dodatne swordove. I upravo sam ih sve potrošio. Ali imam još 2 sworda da ubijem babu, inače ću ja... Dobro, evo zadnji i sad taj za ženu ovu. Evo ti na! Kak nisam pobjedio. Ne znam šta je bilo. Ajmo još jednom. Ali bez deranja. Bar sam upravo sad rekao bez deranja, a ovi malci ko da mene ne slušaju. Ajmo još swordova. Trebam ih. Ajmo na B. Šta je ovo bilo?
Ne mogu onog tamo. Ja, upravo sam potrošio sve swordove. Ništa, ajde, idemo mi na neki drugi server. Puno je prošlo. Ajmo mi igrat neke ove plejeve normalne. Evo, Mountain Swings. Nakon ovoga završavamo, tako da, šta je sad ovo? Učitava se. Ništa. Sam troško da trošimo vrijeme. Eto ga. Ok, šta je ovo, ne znam. Ali šta god to bilo, znači ja se sad moram baciti, ja mislim odavde. Hajde. Super, i šta sad? I sad se ja bacim ovdje dole. Super, i šta sad? I mislim da znam. I da, crknem. Ok, nastavit ću mi idući put, tako da ništa. Vidimo se i pozdrav svima.